Britanski avanturista Kevin Shannon, koji je početkom februara započeo šetnju kroz Srbiju, prepešačio je oko 500 km, krećući se od severa ka jugu zemlje. Opremljen samo vrećom za spavanje, fotoaparatom i mobilnim telefonom, Kevin je proteklih mesec dana istraživao Srbiju u cilju dokumentovanja srpske kulture, mentaliteta, gastronomije, prirode i istorije. Kevin je svoju rutu započeo u Subotici 5. februara, odakle je preko Novog Sada, Beograda, Smedereva i Porodina pešačio do Niša. O toku svog putovanja Kevin je svakodnevno obaveštavao pratioce na Twitteru, Facebooku, Instagramu i Vimeu, kao i na svom blogu, zahvaljujući VIP mobilnoj mreži, koja mu je omogućila prenošenje utisaka u realnom vremenu i pouzdanu komunikaciju tokom šetnje po Srbiji. Za samo mesec dana broj Shannonovih pratilaca na Twitteru je skoro udvostručen, a isto se desilo i sa prijateljima na Facebooku. Bio sam u Srbiji pre dve godine i zaljubio sam se u zemlju i poželeo da se vratim kako bih je više istražio. Imao sam opremu za spavanje, dakle vreću za spavanje, rezervnu odeću, svoju kameru, svoj telefon sa SIM karticom Bit Mobila i to je otprilike to. Zaista. I nešto novca, samo par stvari. Mislim da bi to bili Novi Sad i Beograd. Ta dva grada su potpuno različita, tako da se dvomim između njih. Ne znam za koji bih se odlučio. Jako mi se dopala Skadarlija, posetio sam neke restorane i prilično su dobri. To je teško pitanje. Gibanica, mislim. Sjajni. Puno ljudi me je pozvalo u svoje domove, iako me ne poznaju. To nigde nisam doživeo, iako puno putujem. To je zaista lepo. Previše. Moji kontakti u telefonu, sada ih je toliko puno. I toliko je puno, recimo, Aleksandara, da više ne znam ko je ko. Da, imam e-mail adrese, Facebook i sve te stvari. Pravit ću se da moja devojka ne gleda ovo. Da. Mislim da je bilo 4. Ne previše, jer me je primilo mnogo ljudi ili su organizovali gde da odsednem, u hotelima, motelima, hostelima. I to sve preko Twittera. Ljudi bi me kontaktirali preko Twittera i javljali gde mogu da prespavam, koji je hotel dobar i gde mogu da dobijem sobu. Tako da nisam mnogo spavao napolje. Prosečno mislim da sam prelazio oko 25 km. Jednog dana sam prešao i 50, a nekog drugog samo 10, tako da je bilo različitih dana. Pišem knjigu o Srbiji u kojoj želim da prikažem dve njene strane. Želim da prikažem zaista vrelo leto kada je živo na ulicama, slično kao danas, i zimu kada je nekako depresivnije i ljudi nisu napolju na ulicama i ne piju po baštama barova. Dakle, želim da prikažem dve strane Srbije. Ona sa kajsijom, ne znam kako je zovete, kajsija. Koristio sam prevoz kada sam bio u gradovima, ali između gradova sam hodao. Bilo je doduše ljudi koji bi zastali i pitali me da li bi ubacio stvari u njihov auto i krenuo sa njima, ali nisam. Pomalo. Ali imao sam SIM karticu, VIP mobila, tako da sam mogao da im šaljem e-mailove, poruke, tako da nije bilo toliko strašno. Bilo je okej. Ne znam kako se zvalo, ali je bilo blizu Homolja. Tamo se nalazi tvrđava na padini planine, u pećini ili nečem takvom. To je bilo zaista sjajno. To je bilo najbolje mesto.
Ne, zaista. Bilo je nekoliko slučajeva kada je signal bio malo slabiji nego što je normalno, ali sam i dalje mogao da koristim telefon. Nije mi se desilo da ne mogu uopšte da koristim telefon za tweetovanje ili Facebook ili nešto slično. Najčešće pitanje je bilo da li želim da idem na pivo. I ljudi su me pozivali da ostanem kod njih u različitim mestima i gradovima. Ili su mi predlagali šta da jedem, šta da probam i koja mesta da posetim. Ali bilo je puno ljudi koji su me pratili, tako da je bilo pomalo teško da svima odgovorim. Probao sam da odgovorim većini dok sam hodao. Kevinovu ekspediciju organizovala je Turistička organizacija Srbije u saradnji sa Turističkom organizacijom Beograda, a Shannon je trenutno u potrazi za domaćim izdavačem koji će objaviti knjigu Putopisa o našoj zemlji. Nove avanture ovog britanskog pustolova možete da pratite na sajtu www.becauseitsthere.co.uk, dok u šetnji kroz Srbiju možete da čitate na Twitteru @kev_shannon, odnosno #walksrbija uz podršku VIP Mobile.